колену, ти до колена, знаш то добро чекам да любиш ме, сруши се пред собом. Pa ne moramo si ipo da mi je gor bolio da budu nje. Sad se borite kad ću pijelo, posto ćemo boliti. Da, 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 da. Sve na njoj je fej, ej. Ne, ne, zavratili se. Ne znam ko je uzimo grejalicu. Dakle, tu za grejalicu, da vratim. Odakle ste uzimo grejalicu?